Srđan Nogo, povreda Poslovnika. Jeste tražili povredu Poslovnika? Član 103 stav 8 i član 27. Po članu 103 stav 8 jasno je propisano kada se može ukazati na povredu Poslovnika. Ja ispravljam kolege i molim ih da ne govore reklamiraju povredu Poslovnika, ali mi ovde ne reklamiramo povrede Poslovnika, nego ukazujemo na povrede Poslovnika. Nekoliko prethodnih govornika koji se javljalo po mogućnosti ukazivanja na povredu Poslovnika koristilo je to pravo za repliku. I postoji jasna obaveza i jasan propis koji ovaj Poslovnik reguliše kako se postupa kada vi koristite ovaj instrument za repliciranje. Mogli su da se jave za repliku Boško Obradoviću ukoliko su ovlašćeni za to i ukoliko imaju pravo da se jave za repliku, a ne da vi pod tom formom dozvoljavate da oni repliciraju. Takođe, vi ste dozvolili da nekoliko narodnih poslanika iznese niz kvalifikacija i uvreda na račun Boška Obradovića. Zašto i u toj situaciji niste tako reagovali pa štitili dostojanstvo kolege poslanika? Ali vi činite ovde nešto drugo, gospođo Gojković. Vi po članu 27 treba se starati o redu na sednici, a ne da komentarišete i kvalifikujete naše političke stavove. Naši politički stavovi su na oceni građana Srbije. Kako građani Srbije ih budu ocenjivali, tako će proći. Ali mi imamo pravo na naš politički stav. I to pravo ne može niko da nam uskrati. Vi nemate pravo da nam izričete opomene zbog iznošenja političkih stavova, stavova koji se ni po čemu ne razlikuju i čak su bili daleko kulturniji nego, na primer, ono što je govorio jedan predstavnik vladajuće većine, Dragan Marković Palma. Njega niko nije prekidao, nikoga nije opominjao. Vi niste dozvolili da mi u našem govoru, koji je trajao 20 minuta, odnosno pravu na 20 minuta koji je predsednik naše poslaničke grupe imao, da može neprekidno u kontinuitetu da iznese jedan politički stav. I to je ono što vama smeta. Vama smeta iznošenje političkih stavova i ukazivanje na pravu prirodu i pravu suštinu vaše vlasti.